Ćao svima, moje ime je Marijan Stojanović, vi gledate YouTube kanal portala pametnitelefoni.rs. Danas smo rešili da pokažemo kako da isključite ažuriranja sa Google Play prodavnice. Dakle, ukoliko imate internet preko paketnih podataka, odnosno preko SIM kartice, i ako vam se dešava da prelazite preko paketa, odnosno da imate veću pretplatu nego onu za koju ste već potpisali ugovor, onda vam se verovatno dešava da vaš telefon automatski preuzima ažuriranja ili nadogradnje za aplikacije koje imate u telefonu. Kako biste to rešili, neophodno je da odete u podešavanje same Google Play prodavnice i da aktivirate automatsko ažuriranje aplikacija. Mi ćemo sad pokazati kako idete korak po korak, pa pogledajte. Dakle, pristupite aplikaciji Google Play prodavnica i odmah se uputite u samo podešavanje te aplikacije. Idete znači na ove tri crtice sa strane u gornjem levom uglu, zatim idete u kategoriju podešavanja i ovdje imate razne mogućnosti, odnosno opcije koje možete koristiti. Između ostalog je automatsko ažuriranje aplikacije. Kada dodirnete na taj naslov, pokazuje će vam se iskakajući panel gde imate da birate tri moda. Jedan je ne ažuriraj aplikaciju automatski, drugi je ažurirajte automatske aplikacije u svakom trenutku, možda će biti naplaćeni troškovi za prenos podataka, i treći je automatski ažuriraj aplikacije samo preko Wi-Fi. Naravno, ova treća opcija je jako zgodna zato što sve aplikacije ažuriraju baš u tim situacijama kada ste samo na Wi-Fi-u, tako da možda bi bilo i ovo bilo najbolje da dodirnete, odnosno aktivirate, ali ako želite da sami birate kada će neka aplikacija biti ažurirana, onda je za to neophodno da dodirnete na mod ne ažuriraj aplikacije automatski. Dakle, to je sve. Kad smo već ovde, savjetujem da bacite pogled na ostale podešavanja Google Play prodavnici i pogledajte sve ostale opcije koje vam mogu biti od koristi. Nadam se da se dopalo ovo početno iskustvo. Naravno da dosta vas zna kako da ovo uradi, ali naravno postoji oni koji ne znaju da aktiviraju ažuriranje aplikacije automatski. Tako da, eto, uradili smo video koji kratko prikazuje sam postupak deaktiviranja automatskog ažuriranja, pa nadam se da vam se dopalo. Lajkujte ovaj video, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal i pratite nas na Facebook stranici pametnitelefoni.rs. Do sledećeg videa, vidimo se. Ćao!